lepe ostavi Stephenu Hawkingu, on se ne bi mešao u tvoj posao, ne bi se sliko za Playboy. Hoću da kažem, suština je, nikom se ne diže na stepen stručne spreme. Pa jeste, ne znam... Nijedna muška priča ne počinje sa matori, znaš kakva riba, ja joj priđem i kažem dobroveče, šta si studirala? Nisi studirala, mršu pičku u materinu, taman sam teo da te ženim. Hvala vam ljudi, moje vreme je isteklo, hvala vam.